Daj, to je. Ove dve kao iz Mape Na ivici živaca. Skupa boja glasa, milion dolara, nešto jako slično Aleksandri Radović, taj metal imaš u glasu, što se Radovićka jako... nema metal. Ma jok ti! Imaš, što se dereš, be si normalno? Zato što me nervirate svi. Ajde, svima. Sve, ali ništa. Nemaš rupe u zubima, lep osmeh, brada uredno počišana, ćela sija, imate, i kao džuskam i puknem intonativno. I eto ti sad, jebi ga. Zvezde Granda, subotan.